Pa meni je također bilo zadovoljstvo prisustvovati u Hrvatskoj na jedno izuzetno profesionalno organiziranim biciklističkoj manifestaciji za koju ja nisam ni sanjao da u Hrvatskoj neko može ovako na ovom nivou napraviti. Ne? Organizacija, maksimalna ocjena, sigurnost, maksimalna ocjena. Ovome mogu reći da nije bilo lako, sam se izmučio, zadnja dva dana sam jako puno putovao i trku vozio u Italiji, tako da sam malo i umoran i prehlađen, a mogu reći da je staza jako lijepa i jako teška.